Naravno, tražimo da znaju da radi i oni pojedini znaju od poljoprivrednih proizvođača ko ne zna, imaju te mlađe generacije koje se razumeju odlično u kompjutere. A što se A šta će ove deke koji su ostali sami pa moraju da rade, a i oni bi da imaju... Dobro, oni dođu kod nas, mi smo tu, pomognemo i radimo to. E, tako, zato sam i pitao. To uradimo, znači nije to nikakav problem za oni koji, opet kažem, ko nije u mogućnosti, ko ne zna, tu smo, mi pomognemo i završimo sve što treba što se tiče tog era grada. Da li je suvišno da vas pitam da mladi već uveliko slušaju nauku? Da li dolaze na vaša vrata, vi idete tamo kod njih, jer se to primećuje, se vidi? Primećuje se i vidi se, zato ko se bavi ozbiljno poljoprivredom i od toga živi, i oni kojim je to sporedna delatnost, a to rade da bi imao dodatni prihod, dolaze kod nas, interesuje se i konsultuje se najviše oko đubriva, oko analize zemljišta, od tih bitnih stvari, znači sorata koje mi preporučujemo, u zavisnosti gde se nalaze, šta žele od toga, da li žele da prodaju ili da hrane svoje životinje na gazdinstvu. Od toga zavisi, znači, naši savjeti, a i njihova interesovanje. I ja mislim da će iz godinu iz godinu u godinu sve više da raste, jer moraju da svakim danom uče. Ništa se ne zna za navek, učimo svaki dan dok god smo živi. Tako je. E sad, to je sad neka prelazna generacija. Ovi mladi preuzimaju, ove deke bi još da se bore. Pretpostavljam da sveukupno u odnosu na ranije je interesovanje, pristup poljoprivredi, obradi, svemu što je potrebno, daleko bolje. Jeste i bolje, bolje su i mašine i mehanizacija i mogućnost da se obrađuje, i onda kad su nepovoljni uslovi, mogućnost uštede u gorivu, uštedu u semenu, kad imate precizne sijalice, znači ne treba da kupujete kao što smo nekada ranije, ili ručno ili ciklonima, tu je veća potrošnja semena, seme, znači taj materijal, inputi koji se stavljaju na gazdinstvu prilikom setve, jako bitni, da bude što manje, da uštedimo, znači, na svemu. Tako da ta mehanizacija i ceo taj proces i usavršavanja idu ka tome da imamo, da minimalno smanjimo troškove, a da imamo, znači, prinos koji je prosek za recimo, za neku sortu ili za bilo koju vrstu, bilo koju ratarsku ili povrtarsku kulturu, i da damo svoj maksimum da bi nam ono vratilo maksimum. Čista ekonomija. Naravno. Ovo je fabrika koja nema dimnjak i nema krov. Tako da je... Na otvorenom nebu. Tako je. Ko se bude odlučio bavljanje poljoprivredom, tome će da pristupi mnogo ozbiljnije i naravno da će moći od toga da živi, ja bar verujem u to, i nadam se da će što više mladih poljoprivrednih proizvođača da se odluče na poljoprivrednu proizvodnju, iako je ona zahtevna, nije laka, 365 dana, ali poljoprivreda u Srbiji je od vajkada bila tu prisutna i mi smo poljoprivredna zemlja sa jako bogatom i istorijom, bogatom zemljom i dobrom prirodom.